Na veliku žalost i razočarenje svih nas, posebno roditelja dece koja su bila upisana i bili dosta strpljivi da i očekivali da krenu u školu u Karadžiću, pripremni predškolski period, moram da kažem da ove godine neće biti iz nama nekako neprihvatljivih razloga, ali realnih. Mi smo 22.12.2023. podneli zahtev za verifikaciju pripremnog predškolskog programa. 2024. februara smo dopunili dokumentaciju. 12.7. je kontrolu došla prosvetna inspekcija da pogleda da li objekat zadovoljava uslove. Dobili smo uverenje da je to sve u redu. Očekivali smo da najkasnije dobijemo i pismenu saglasnost tu do 30. avgusta, da kako bi mogli da se organizujemo, da krenemo. Roditelji su dolazili stalno, bili nestrpljivi, interesovali se. Ja sam i vama rekao i u drugim medijima da će pripremno predškolskog problema biti u našoj školi, jer smo imali 15 učenika, taman jednu grupu. Nažalost, taj naš zahtev i izveštaj iz prosvetne inspekcije je bio stavljen u fioku, u ministarstvu. Osobe koje su trebale to da rešavaju, otišle su na odmor, pa onda na neko stručno usavršavanje, pa na porodinsko bolovanje, i sad zadnji put kad smo ih kontaktirali, rečeno nam je da je naš zahtev u fioci, izveštaj prosvetne inspekcije još pre dve nedelje. Obećali su nam da će to završiti. Međutim, roditelji su bili nestrpljivi, barem neki, i ispisali njih dvoje, troje decu iz grupe. U toj situaciji, kad smo mi ostali bez broja u grupi potrebnog, broja dece za grupu, bez pismenog odobrenja i saglasnosti, stvarno nismo smeli dalje da čekamo. Odmah smo istog dana po saznanju da je troje roditelji ispisalo svoju decu, obavestili roditelje da neće biti ove godine pripremnog predškolskog programa. Verujte, imali smo jako neprijatne razgovore, što je ja shvatam roditelje i izvinjavam im se, duboko im se izvinjavam, i verujem da mnogi od njih neće to razumeti, ali mi stvarno kao škola i svaki od nas u školi kao pojedinac je učinio sve da imamo pripremni predškolski program. Opremili smo učionicu, milion dinara smo dali, što pola je dala gradska uprava, pola đačka zadruga, i prostorija je spremna. Ali na svima nama, nažalost, je razočarenje. Eto, to je jedna istina, to je realnost. Ja još jednom molim sve roditelje da jednostavno shvate da to nije do nas. Da ne gube razočarenje u školu u Karadžić, kao instituciju, kao kolektiv, jer mi smo dali sve od sebe.